Dobro jutro, Srbiju. Evo nas mi ponovo u toplom studiju. Koleginica Tamara na hladnom snegu. Nešto kasnije ćemo se ponovo čuti da vidimo kakva je situacija na ulicama grada Beograda. Naš naredni gost, gospodin Srećko Đukić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Ti kao iskusan diplomata, kako ocenjuješ posetu predsjednika Putina? Ovde se špekuliše šta Putin donosi. Da li ekonomsku saradnju oko Kosova, neki sporazum koji se nagoveštava, možda i posilnu sporazum između Amerike i Rusije oko Kosova. Mi ne znamo šta da očekujemo. Ovde je procurao nešto. Da li u diplomatskim krugovima se zna nešto više? Pa to mislim da je preterano da su nešto Amerika i Rusija dogovorili, ali ti telefoni ne rade. Čak telefoni ne rade, a kamoli pregovori. Dobro, sad je blokada u Americi, ne rade telefoni, ne rade službenici. Nema se plate račun. Jedino ko ima u svom trošku da radi, na čelu Amerike, taj radi. Trump je bogat čovjek, ne treba mu plata, pa možda radi. On podiže zid tako da ima čovjek čime da se zabavlja do sljedećih izbora. On se kandiduje za predsjednika. Ne, zaista mislim da između Amerike i Rusije nije bilo ozbiljnih razgovora koji bi se ticali Kosova. Oni naravno razmenjuju te informacije, u to ne sumnja, bez obzira koliko su loši odnose. Ali je očito da između sadašnje američke administracije koju vodi Trump i Kremlja i one prethodne administracije koja je bila pod Obamom je kolosalna razlika. Tad smo imali skoro mesečne dva puta ili tri puta sastanke Lavrova sa odgovarajućim državnim sekretarom na raznim mestima, raznim nivoima i tako dalje. Prema tome, ti su odnosi jako, jako zahladili i treba tu još mnogo da se uradi da bi se oni popravili, a to nije na vidiku. Tako da ne mislim da je tema Kosova na njihovom dnevnom redu iza uopštih tih informacija. A što se tiče ocena koje pitate za posetu Putina, teško je da u ovom trenutku reći kako će izgledati ta poseta i šta je glavno u toj poseti, jer malo ima informacija, malo se objavljuje. I ovo što čitamo u novinama više su to pogrešni tragovi, lepe želje. Mi ne znamo o čemu se radi. Da, ovo što je do sada saopšteno javnosti, po svemu sudeći, Putinova poseta će imati pre svega manifestacioni karakter. Vidimo da će ispred Hrama Svetog Save održati govore. I nema sumnje da će to obeležiti celu njegovu poseta. Bez obzira šta se bude potpisivalo, razgovaralo, izjave kako se budu davale, ali to će biti centralni događaj, centralna tačka i oko toga će se koncentrisati sve ocene. Prema tome, ova poseta ima ipak taj manifestacioni karakter, geopolitički karakter, a što se tiče ovih drugih tema, znači, sem te globalne, ne vidim da na bilateralnom planu se prave neki ozbiljniji pomaci za što se tiče ekonomske saradnje, političke saradnje, drugih nekih konkretnih vidova saradnje. Ja sam pratio te i pratim zaista sve Putinove posete gde god ide i uvek paket tih sporazuma, i kod nas je najavljeno da će biti potpisan možda i 20-ak sporazuma, da oni se uvek mere sa milionima i milijardama dolara. Sećam se, na primjer, jedna od posljednjih poseta Budimpešti je bila teška nekih 15-16 milijardi dolara. Naravno, ona je uključivala izgradnju nuklearne elektrane Pašk 2. Prema tome, u tom pogledu ne vidim najave da se prave neki ekonomski i komercijalni konkretni ugovori, dogovori koji bi povećali našu sadašnju robnu razmenu sa Rusijom, koja za prošlu godinu mislim da će možda dostići 3 milijarde dolara. Od toga naš izvoz možda oko milijard, ruski oko 2 milijarde. To su energenti. Da, to su energenti. To je ta razmena koja stoji već deceniju. Nekad je padala, nekad je bila malo više, ali to je taj plafon koji mi dostižemo i ne možemo da napravimo proboj u tome. Čak se iznenadimo kad vidimo da je sa Hrvatskom 5 milijardi, da sa Mađarskom to je nekoliko desetina. Da. Pa uzmite i Bugarsku, uzmite sve druge zemlje. Iako su one u NATO i u Evropskoj uniji. Pa da, ali saradnja je mnogo bolja na ekonomskom planu. Kompanije traže jedno sigurno tle, jedan sistem u koji će ući, gde mogu poslovati. Naime, mi o Rusiji sudimo kroz prizmu Sovjetskog saveza, a Rusija se korenito izmenila za ovih 30 godina. Ne, recimo, često si ovde govori o emisijama, ti si i krenuo na istok
u tim trgovinskim organizacijama SEVA i da mi često ne znamo da radimo s Rusima. Da mnogo bolje znaju i Bugari i Mađari i mnogi drugi. Da, to je činjenica. Mi smo zaista odlično radili u vreme Sovjetskog saveza. Ali kao i Jugoslavija. Kao Jugoslavija, da. Ali iza toga sve što je bilo razbijeno je i mi zaista... Iako smo mi imali sporazum o slobodnoj trgovini, bescarinski, i očekivali smo će doći neki stranci ovdje u Srbiji, otvoriti fabrike, izvoziti u Rusiju, ali osim Gorenja, niko to nije ni uradio. Da, ovo sve što ima... I ove ženske čarape što izvozimo. Ženske čarape, jabuke, voće. Treća zemlja po proizvodnji hula hopki na svetu. Jeste. Jeste i izvoz Sovjetski savez dosjeća negde 80-90 milijardi miliona dolara godišnje. Samo hula hopke. Samo hula hopke 80-90 milijona dolara godišnje. To je najveća stavka pojedinačno uzeta našeg izvoza u Rusiju. Hula hopke. To je najveći izvoz. Znači, ako smo nekad izvozili u Sovjetski savez mašine, opremu i tako dalje, sad je sve to pretopljeno u te hula hopke. Prema tome, mi nemamo objektivno šta da ponudimo tom tržištu. Ove godine, znači, bit će 20 godina od kada mi imamo sporazum o slobodnoj trgovini sa Rusijom. On je potpisan 99. godine, mislim, avgusta meseca da je to bilo, ili septembra. Mi taj sporazum nismo iskoristili. 100 puta smo govorili kako to naša šansa i tako dalje i tako dalje. Ali jednostavno... Zašto mi to nismo uspravili? Pa nikad se mi nismo organizovali da to možemo da sprovedemo i da to možemo da ostvarimo. A to znači organizovati, to mora i vlada da učestvuje u tim sporazumima, u tim aranžmanima. Znate, rusko tržište je tako gde to nije američko tržište, to nije tržište neke druge zapadne liberalne zemlje, već to tržište u koje se ulazi preko države, preko tih velikih poseta. Iako je Rusija sad kapitalistička zemlja. Pa naravno, znate šta, možete pogledati posete Angele Merkel Rusiji ili Putina Nemačkoj, pa da vidite koliko je za vreme tih poseta potpisano komercijalnih ugovora. Koliko je to ugovor? To su milijarde, desetine milijardi dolara. Uzmite Kinu. Svaki sastanak na vrhu donosi nove desetine milijardi dolara robne razmjene. Mi to ne praktikujemo. Mi prepuštamo naše subjekte da oni se sami bore na rusko tržište. A rusko tržište je ogromno, zahtevno i izloženo strahovitoj konkurenciji celog sveta, od Japana i Kine do, ne znam, Nemačke, Engleske, Amerike i tako dalje. Prema tome, mi apsolutno nemamo taj organizacioni mehanizam za osvajanje ruskog tržišta. I to, vidim, i ova posta neće doneti na tom planu nikakve promjene. E, naravno, govori se sad o tom sporazumu koji će biti verovatno potpisan sa, u stvari, Evroazijskom ekonomskom unijom. Upravo se sad vode razgovori oko toga, evo, u Beogradu. Da. I šta može... To isto su bile deklarativne priče, nismo ništa uradili na tom planu. Znači, to se radi o zemljama bivšeg Sovjetskog saveza. To se radi o Rusiji, Belorusiji, Kazahstanu, zatim Jermeniji i Kirgiziji. E sada, mi imamo tri sporazuma o slobodnoj trgovini. Rekao sam sa Rusijom od 99. Od 2009. godine imamo sa Kazahstanom i Belorusijom. I neposredno u tome sam i učestvovao. I ti sporazumi su sinhronizovani sa tom unijom koja je tada počela da se pravi. Mi sad samo tome dodajemo još Kirgiziju i Jermeniju. A naša robna razmena obično sa tim zemljama se meri milionom, jednim milionom dolara ili tako nešto. To je vrlo skromna razmena. Prema tome, ovo je jedan veliki posao za jedne male pare koji se pravi. Prema tome, ne proširuje se sad tu tržište na 180 miliona stanovnika, već samo za stanovništvo Jermenije, koje iznosi, mislim, negde 3 miliona, i Kirgizije možda nekih 5 miliona stanovnika. To je neko proširenje, ali mi sa tim zemljama objektivno nemamo neku značajniju trgovinsku razmenu. Tako da, pitanje je da li će tu doći do proboja, ali ne vidim po najavama naših pregovarača, oko tih famoznih Fiatovih automobila koji se kod nas proizvode. Dobro, ali to je možda i nerealno, to nas pritiska Fiat. U vreme najboljih odnosa među Berlusconija i Putina, da je Fiat imao neku šansu u
Rusiji, on bi tamo napravio fabriku. Fiat nije automobil za te teške uslove klimatske u Rusiji. Oni traže mnogo jače automobile za njihove puteve, tako da to možda bude nešto simbolično. Pa dobro, sad istorija malo drugačije govori. Znate, u osnovi Lade leži Fiat, jer fabrika u Volgogradu, Toljčgradu, koja je podignuta, po licenci Fiata, kao što je naša zastava po licenci Fiata. Kao što je u Poljskoj bila. Kao što je u Poljskoj bila i tako dalje. I taj Fiat je postoja svo vreme Sovjetskog saveza i još posle Sovjetskog saveza. E, onda je menjao i dolazio i Renault i Chevrolet i ne znam koje sve kompanije nisu dolazile. Ali je činjenica ovo što ste rekli da, pored toga što su sve svetske vodeće automobilske kompanije napravile fabrike u Rusiji, Fiat to nije napravio i u vreme Berlusconijevog... Oni su imaju najbolje, oni jesu, i danas imaju... I danas imaju privatne odnose, perfektne. Prima tome, Fiat se na tom tržištu nije snašao i on je prosto izgubio to tržište. I sad preko nas on svo vreme pokušava da se pojavi na tom tržištu, ali mislim da to, to više nije realno. Rusi mogu da nam uče nešto simbolično. To nije, nije ekonomski odnos. Pa to nije sad pitanje samo Rusije. Znate, Rusija nije sve moguća. To je pitanje i Kazahstana. To je pitanje i Belorusije. Umeđu vremenu Belorusija je podigla svoju fabriku automobila. Kazahstan je podigla svoju fabriku automobila. I Rusija jednostavno ne može da to sama reši. E, da, ja ću vam primiti kontingent od 10.000 automobila. A znate, kad počnete da trgujete jedan put automobilom, morate stalno trgovati tim automobilom. Ne možete uvezeti sa 10.000 i onda više ja neću uvoziti te automobile. Prema tome, to je jedno vrlo složeno pitanje. Mislim da to neće biti rešeno. Tako da, Bilo je govora iz Rusije da oni nama nude izgradnju nuklearki, nude neke velike poslove, ali ovdje postoji zakon o zabrani nuklearki. Evo, znamo da je posle 5. oktobra pod pritiskom Zapada, odavde, sve nuklearne sirovine, sve u Vinči što je bio nuklearni otpad, sve je to spakovano i vraćeno Rusiji, iako je to vredelo na desetine milijardi dolara u to vreme, jer mi smo morali to da evakuišemo iz Srbije, jer je bila velika opasnost. Eto, Srbi pravili atomsku bombu još u vreme Tita, Rankovića, Milošević teo atomsku bombu. I trebalo je za sva vremena uništiti taj naš nuklearni program u Vinči. Da, to je zatvoreno, to je stavljeno tačka na taj nuklearni program. Imamo zakon o zabrani nuklearnih elektrana, ali mi imamo jako veliki... A imamo nuklearnu elektranu i u Mađarskoj i u Bugarskoj, na našim granicama. Pa ne samo, to je van pame. Pa ne samo u Mađarskoj, imate, a u Krškoj. Imate u Krškoj, imate u Bugarskoj. To su sve, mi smo okruženi nuklearnim elektranama. Tako da je to besmislen taj naš zakon. A samo u Srbiji zabranjeno. Da, ali pazite, mi od naših elektroenergetskih kapaciteta 70% imamo termoelektrana, koje strahovito zagađuju, koje troše ugalj i tako dalje, koje ima neki svoj vek, koje moramo zamenjivati zbog Evropske unije, zbog drugih okolnosti, i mi moramo tražiti neku alternativu. Mi hidroenergiju smo skoro svu iskoristili i poslije pitanje odakle ćemo se u budućnosti snabdevati strujom. To je jedna od mogućnosti. A uvek se hvalili sa energetikom u Srbiji, sa izvozom struje, da je to naš razvojni... Ona područja gde mislim da se ne radi ili se uopšte malo radi sa Rusijom, mislim da je upravo energetika, ali mislim energetska mašinogradnja. Naprimjer, Rusija je jako veliki proizvođač ne samo energije, već energetska mašinogradnja. Ona proizvodi kompletne termoelektrane, hidroelektrane, transformatore, dalekovode i tako dalje. To smo mi nekad proizvodili, mi to sad ne proizvodimo. Jesmo mi to nekad izvozili u Rusiju? Naravno da smo izvozili. Čekaj, nekad mi smo to. Imali smo najbolje transformatore koje smo izvozili, imali smo najbolje kotlove za termoelektrane koje smo izvozili u ceo sev. E, mi smo to uništili, te proizvodnje nema. Evo i sad je ove fabrike akumulatora i ovo sve to zatvoreno u Srbiji, a neka smo izvodili. Zašto? Pa upravo se radi o tome. Zašto ne bi sa Rusijom pokušavali da obnovimo našu elektromašinogradnju? To je jedan od pravaca. Zašto, na primjer, sa Rusijom ne bi razgovarali o gradnji ovde neke fabrike nanotehnologije? To je jedna potpuno nova visoka tehnologija koja ima perspektivu u celom svetu i koja se razvija. To je tema za jedan takav susret, za jedan takav
pravac u proboju srpsko-ruskih odnosa. Ima tu naravno i drugih područja gde možemo znatno da unapredimo ekonomsku saradnju sa Rusijom, jer znate šta, trgovina voćem i povrćem ima svoj plafon i dalje i vi jednostavno... To je sve nemožete... lepo, ali... Sve to lepo. Mi možemo da celu Srbiju pretvorimo u voćnjak jabuka, ali mi možemo samo onda snabdevati Rusiju jabukama. Šta ćemo sa ostalim? Da li imaš neke informacije koje nisu još objavljene? Šta kažu ruski mediji? Neku ekskluziv. Ruski mediji tumače posetu predsjednika. Ruski mediji se spremaju da uoči posete naprave jedan ovaj veliki spektakl oko te posete, da nam donesu neke novosti oko toga. Ali ono što mislim da treba, na što treba obratiti pažnju, jeste upravo neki strateški dogovori oko pozicije Rusije u Srbiji i na Balkanu. Hvala vam puno. Evo, očekujem posetu, pa vidimo. Tako je, čekamo 17. Ali svi drže državne tajne, i ruske i srpske. Niko neće nikakvu tajnu da nam oda. Nema tajni. Najavio sam. Hvala puno. Nastavljamo dalje naš jutarnji program.